pešačenje svakako najzdravija navika koju u ovom haotičnom vremenu možemo da stvorimo i sami sebi da nametnemo radi i psihičkog i fizičkog zdravlja. Udruženje, odnosno grupa pešaci, funkcioniše od 2017. godine. Njen idejni je tvorac, profesor dr. Prvoslav Jovanović. Imaće i svoju retrospektivu, zapravo retrospektivu svega onoga kroz šta su prošli poslednjih, zapravo od 2017. do 2022. godine u Narodnoj biblioteci Sveti Sava već u petak, pa recite nam, o prednostima pešačenja često pričamo, ali evo, šta će to retrospektiva podrazumevati? Da, hvala vam što ste došli da nam pomognete u promociji pešačenja. Kao što ste rekli, pešačenje kao najjednostavniji vid rekreacije ne zahteva ono što zahtevaju neki zahtevniji sportovi, zahteva samo dobru volju i naravno destinacije koje čoveka oplemenjuju i pre svega obogaćuju ga i duhom i fizički i psihički. Upravo u tom kontekstu formirana je grupa koja funkcioniše od 2017. godine. Mi ih pokušavamo da održimo kontinuitet i da kroz svoje pešačenje promovišemo pešačenje i pokušamo da i druge ljude animiraju. I u kontekstu toga, od početka kada nas je bilo četvoro te 2017. do danas kada nas ima oko 80, odnosno 85, naravno ne pešač uvek svi, prati nas više ljudi, mi i dalje se družimo, pešačimo i obilazimo turističke destinacije Srbije. Budući da postojimo evo 5 godina, bilo je potrebno, a mislim da je to i želja bila i ostalih, da napravimo retrospektivu onoga što smo činili tokom tih 5 godina. Prvenstveno smo pešačili po opštini Aranđelovac i obišli smo naravno gradsko naselje Aranđelovac, dominantan je bio park, a onda smo obišli još 16 od 18 seoskih naselja, nismo bili u Turežu i Venčanu. Zatim smo krenuli malo dalje, krenuli smo po Srbiji, prvo ovo naše bliže opštine kao što je Topola i Gornji Milanovac, koje imaju zaista šta da pruže, a onda smo se pružili u potrebni taj teren kroz Srbiju i mi smo obišli 51 opštine. Rekli ste, pešačenje i zdravo i korisno i besplatno, međutim nisu svi u istoj kondiciji, ali pešačenje ne zahteva neku preteranu kondiciju, samo kontinuitet. Odlično pitanje. Najčešće oni koji su čuli za nas pitaju da li ste vi planinari. Mi nismo planinari, istina, to slovo je prvo i za planinari i pešake, mi smo pešaci koji u proseku provedemo od 3 do 3,5 sata i da pri tome pešačimo recimo od 7 do 8 km. Što znači da nije akcenat na što duže je pešačenju, mislim u smislu pređenih kilometara, već je to druženje. Druženje kroz priču, kroz šalu, pesmu, i to je ono što nas motiviše da, kako ste rekli, napustimo ovaj svakodnevni život koji je najčešće stresan i da se posvetimo onome što je iskonsko, što je čovek prvo učinio kad se podigao na dve noge, napravio taj prvi korak i taj to koračenje, odnosno pešačenje mu je ostalo u krvi. Mi ćemo u tom kontekstu u petak, kao što ste najavili, 24. u 18 časova u Narodnoj biblioteci, da izvršimo promociju, odnosno napravimo retrospektivu kroz pre svega svetlopis u prevodu srpskom, znači slikanje svetlošću, i jedan kratak tekst, osvrt na ono što smo prošli tokom tih 5 godina. Evo, mi danas pravimo ovaj razgovor ovde u parku, nema veze što je hladno vreme, što nam tek idu u hladni dani, za pešačenje je dovoljno samo da se obučete dobro i da imate dobru volju, a park je eto, idealno mesto za one koji ne misle da se izmeštaju van grada u tom smislu. Tako je, park je zaista tako jedno mesto i budući da mi pešačemo po parku
drago mi je da sve više ljudi je prisutno u parku, naravno svako u svoje vreme kad može i koliko može. A osim parka, Aranđelovac ima i druge destinacije. Lepo je recimo otići u Gornju Trešenicu, pa otići u Kopljari, jer mi smo upravo tokom pešačenja po tim seoskim naseljima otkrili koliko ima lepih destinacija, odnosno lepih predela u kojima smo uživali, ali isto tako moram da kažem da smo i uživali tokom odnosno turističkih putovanja, pa i u okviru njih i pešačenja po Srbiji. Srbija ima zaista dosta toga. Mi najčešće želimo da odemo u inostranstvo, a ne vidimo da u svom okruženju, odnosno u Srbiji, ima toliko lepih destinacija koje se mogu videti, i mi ćemo upravo na toj retrospektivi videti da smo se, recimo, naše četiri heroine popele na krov Srbije na 2196 metara na Mičor. To ostaje čoveku, jel, u sećanju, a i nama koji smo bili sa njima je drago. Ili recimo da smo bili na jednom od najlepših vidikovaca, to je molitva na Uvcu, ali još lepši po meni je vidikovac Kozija stena iznad jezera kod Pirota. Znači, videli smo dosta toga što mnogi nisu videli. Iako nas svakodnevno obasipaju brojnim savetima kako da poboljšamo svoje zdravlje, jedan od njih je svakako, pretpostavljamo da je to savet i Snežane Jovanović i životne saputnice, ali i saputnice u pešačenju profesora Prvoslava Jovanovića. Pa evo, retrospektiva će poslužiti kao prilika da pokažete gde ste sve bili, koje ste sve aktivnosti imali, ali i prilika da pozovete nove članove da vam se pridruže. Jeste prilika da pozovem nove članove, zaista ih od srca pozivam, jer naše druženje je zaista fenomenalno kada šetamo, kada mi odlazimo u šetnje, rekao je suprug ovde po okolini, zatim po Srbiji celoj odlazimo i onda se pripremamo za te šetnje. Neko ponese kafu, neko ponese čaj, neko nešto da gricnemo. Uglavnom se družimo, smeh nam je osnovna stvar, ne pričamo o politici, ne pričamo o bolesti, samo se šalimo i pojedine članice grupe lepo pevaju i uz pesmu šetamo. Nikada ne bi sami prešli toliko kilometara koliko pređemo kada smo u društvu. Uz razgovor i priču i pesmu vreme brzo prođe, a i kilometri prolaze, tako da nam je zaista prelepo, mislim, i pozvala, ovom prilikom bih pozvala sve koji su zainteresovani da nam se pridruže. Imamo i grupu na Facebooku, isto se pešaci zovu, i da osete to, da osete kako je biti u prirodi, kako je družiti se, a prvenstveno je zbog zdravlja dobro. Nekako svi danas živimo brzo, svi imamo neke svoje brige, ali nemamo vremena. Čini se da su penzioneri nekako osnovna okosnica vašeg udruženja, ali evo, poziv praktično za sve. Ne pešačite vi samo vikendima? Ne, ne pešačimo. Mi pešačimo kad god imamo slobodnog vremena. Imamo tu i članove koji rade, koji su još u radnom odnosu. Kada idemo na putovanja van Aranđelovca i recimo to je na jedno noćenje ili više noćenja, mi gledamo da uklopimo da to bude vikend, da mogu da idu i članovi koji rade. Rekli smo, uglavnom ste i aktivniji od svog supruga, nijednu akciju niste propustili. Ja nijednu akciju nisam propustila, jer mi nas dvoje organizujemo te šetnje, putovanja. Desi se da on ne može da ide, onda ja upadam. On neće da ide bez mene, ako ja ne idem, ali ja hoću bez njega. I pošto on ima nekih obaveza,
penzioneri, ali ima i obaveza drugih i ima trenutaka kada ne može, dana kada ne može da ide, onda ja idem i ja umjesto njega vodim, trasiram stazu kuda ćemo. Koliko članova otprilike imate, znamo da to varira? Da vam kažem, ja mislim imamo članove na Viber grupi, to je nas 32-3 i imamo članove na Facebooku, isto pešaci, ja mislim da tu ima 80 i nešto članova. To je za sada tako. Ali mi ovdje jedino, ovdje koji na Viberu, koji smo u Aranđelovcu, mi se organizujemo ovdje da malte ne svakodnevno pešačimo. I što bi rekao profesorov priručnik pešači radi zdravlja i kulture, evo još jednom poziv za Aranđelovčane da u petak u biblioteci od 18 sati proprate sve ona mesta gdje ste bili. Pa bilo bi lepo da dođu svi koji su zainteresovani i koji su učesnici, koji su bili učesnici u pešačenju.